Bio sam i u domu i tako. Da, u domu si odrastao. Ma je. Bez roditelja u to kad sam ostao beba. Malo kad sam bio. Ne poznaješ ih, Jasmina. Ma jok. Ma ja trenutno sad nema nikoga. Odrastao sam u domu bez roditelja. Bio sam i kod čovjeka, usvojio me, eto. Pa me bilo problema, pa sam otišao od njega. Ovo sam 10 maraka kirija, ali nema ni kuhinje, nema ništa, ima sam WC, i to na paleti se kupaš, i to ti ustoji mala prostorica i kuhinjica mala. Pa ti si se baš patio. I to nije bilo tepiha, ni sve pločice. Jasmine, da se upoznamo, Dijana. Jasmine. Drago mi je mnogo. Drago i meni. Odakle si nam, Jasmine, došao ovdje u Srnice? Iz Visokog. Iz Visokog. Ja. Tamo cijelo vrijeme živio ili si... Bio postanar tamo i puno mi uzmo za kiriju i tako da sam odlučio ovdje dolazi. Kome si se javio? Kako je to išlo, Jasmine? A javio se njemu i ja. Vedranu jednom. Miketu i Vedranu našem. Ja, Miketu kolegi. I Vedranu. E. Jesi. Evo, dragi naši gledaoci, dobar dan ponovo iz Divnih Srnica. Želim, nastavit ćemo razgovor sa Jasminom. Ja hoću da vam kažem o čemu se ovdje radi. Ne znam da li prepoznajete kuću iza. Ja već najavih da se nalazimo u Divnim Srnicama. I ukoliko se sjećate, prije nepune dvije sedmice, prije desetak dana otprilike, objavili smo onako da jedan čovjek velikog srca, daruje svoju kuću na korištenje jednoj porodici, bez ikakvih uslova. Bitno da o njoj brine kao da je njegova vlastita, je li tako? Tako je. Mi nismo imali mnogo onako izbora, odnosno nismo birali mi ko će tu da živi, nego smo to prepustili onima čija je kuća, je li, i njegovom šuhri Miketu, čini mi se. Evo, u međuvremenu je doselio momak iz Visokog, Jasmin. O njemu sam što saznala, ali on će nam nešto malo više reći o sebi i svom životu, ako bude htio. Mada, Jasmine, kao da si mi nešto stidan. Ma nisam. Ali nisam nikad. Dođi ovamo, može. Nikada nisi bio pred... Pa nema veze, ovo je fino pozitivno. Prijem nekog, ja sam to odbio, potom sam se pavio. Poslom nekim i tako. Čime si se bavio, Jasmine? Ma prodavao neke stvarčice. Tamo, tako si, od toga si živio, zarađivao, je li Ma, tako? Ja. Je li se moglo fino zaraditi? Prehraniti bar? Ma jest. Jeste? Ma ja. Jasmine, koliko godina imaš? 23. 23 godine? Jest. Ima li neka djevojka negdje? Ma nema. Nas je valjda. Ako Bog da, jel Ako da? Bog da? Ako Bog da. Eto, pogotovo ovdje prilika da vidiš kakve su ovdje djevojke u Gradačcu, u Srebreniku, u Gračanici, ovdje ovim okolnim gradovima, jel' tako? Boga pa mi možda i neko ovdje iz Srnica, ja ne znam. Pa vjerujem da su vrijedne. Valjda se, ne znam. Vjerovatno jesu. Gdje si vidio od koga, kako ovo za kuću? Da Zahir poklanja kuću na korištenje. Ma preko internet, onda sam ma ja javio i pitao tako i tako i došao do njegovog braje Vedranov. A je li inače pratiš televiziju Tata Brada ili je naletilo onako? Naletilo onako. Neko je podijelo možda od drugova, ma prijatelja, ja, Facebook. Ma ja, da. Onda sam vidio i tako. I nije ti ništa smetalo što je to drugi grad skroz? Ma ne, meni je samo biti bilo da odem odande. Pošto ona je bio bezobraza, malo i kirija i sve. I povisoka je bila kirija. Ma ja, nije, ne vrijedi toliko, a uzmo me lopatu. A teško je zaraditi valja za kiriju pa za sve ostalo. Ma nije me teško zaraditi, ali da je pošten, da je normalno rekao cijenu, pa hajde. Aha. Hoćemo li se Jasmine dole primaći malo kući, pa može? Ti si
ovdje već stekao prijatelje. Aha. Evo, gore si sada bio kod Zulkaida Čupe. Ja sam se nedavno snimila priču, on je mene zezao, kaže, nisi mi baš nešto uživo ko na kameri lijepa, ali haj, nema veze, nisam ja to njemu mnogo zamjerila, samo što svima prepričala. Eto, toliko o tome što nisam zamjerila. Nazvala sam ga jutros, kaže, vrijedan ovaj Jasmin, kaže, krompire vadi, rovi iz zemlje. Ma ja sam s njima gor pomagao. Pa znači zaista si vrijedan, pa vidim da si, da si se isprljao, znači nema veze, jel tako bitno? Ma nema veze, šta? Pa dobro, Čupo, Čupo zaslužuje da mu se pomogne, a i zna Čupo, čini mi se, cijenit to, jel tako? Zna, zna, Boga. Evo dok si ovdje, s obzirom da si tamo imao taj posao, time si se bavio, sada si daleko iz grada. Saznala sam da naš kolega Vedran radi na tome i naravno, Mike, na tome da ti nađu posao u nekoj blizini. Da. Jesi li išao već na razgovor za neki posao? Treba, treba, ma nisam, ovih dana još te, je to... čekam čovjeka da zovne onog Čupnu da smo ti čekali. Mm-hmm. Čekate potvrdu jeli za, za taj razgovor, ma za posao? Ma ja, da mu čovjek javi, onda ćemo, ako, ako bude trebalo radnika, javit će. Aha. A jesi li ti spreman bilo šta da radiš, onako samo da je pošteno ili... Ma da je pošteno, hajde poštena plaća. Da, naravno, naravno da se plati to što se radi, a ne za džaba. Za džaba mogu F svakom, je li tako? Pa ja. A, je li imaš nekog iskustva možda u nečemu? Šta si ma, još radio sam majste, ma to kod plaća mi i kosio ovako. Znači oko poljoprivrede, to nešto ma, i znaš? Ma znam, i u firmi sam radio. A kada, prije koliko dana si doselio ovdje? Prije dva, tri dana. Aha. Pa nisi se još kako treba, jel da nisi mjesecio? Pa nisam, ne. Ima još neće stvarčića, ali to će Gaza rekao kad uđe tamo iz Holandije, on će to. A da, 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 da. Nešto našim. Da, on je rekao da će, da će ubaciti ovo unutra sredit i, i Gazda nam dolazi za, do trećeg, tako reče, pa ja. Trećeg, vraća se Maksuz iz Holandije da ti napravi bolje uslove ovamo za život. Jest, jest. To je samo da uživaš ko beg, paziš i boga mi da se trudiš, je li jest. Tako? Hoćemo li ući pogledati? Pa može, nije problem. Može. Evo i tvoje stvarčice, ne. Jasmine, snijeli su ti ležaj, je li tako? Yes. Kupatilo isto, yes, na gornjem. Sada dolazi, naručili su ti vrata, solariju unutrašnju. Yes. I šta još treba, sada će doći gazda da postavi kuhinju, je li rečeno? Aj. Da, ovo nešto što treba unutra, a. Jer nisu očekivali ovako da će neko ovako navrat na nos, jeli, da dođe, nisi, nisi htio čekati da se tu sve prvo sredi pa da doseliš, nisi došao jedan dan, vidio da odgovaralo ti, jeli, i onda si se sutradan vratio ili? Od sutra došao odmah. Odmah sa stvarima? Ne. Nije ti ništa smetalo što da nema vrata unutrašnjih i tu? Ma nije. Nije. Bitan je, jel da krov nad glavom ne prokišnjava? Pa ja. Ništa, sve je sigurno je i... Pa ja. Halal je dato na korištenje. Pa ja. Tako je. Nisi mi pričljiv, jao, Jasmine. Evo opet će me tamo prozivati i reći će, ova djevojka ne prestaje pričati. Ali molim vas, morate da shvatite, kada imam sagovornika koji onako manje priča, odgovara sa da ili ne, ili kraćim odgovore, daje, ja moram mnogo više da pričam, tako da, nemojte mi zamjeriti, bitno da vi i da ja sve shvatimo, je li tako? Evo ne znam sad da li će, Mike, molim te Mike, hoćeš li da kažeš pokoju? Kaži mi, Mike, nemoj samo mene, molim te, pred kamere. A ja, ma ja, samo da ne poštujem dogovor. Ja pričam puno, da znaš. Ajde, molim te, neka neko ljubo kritikuju. Zet mi se javio, sinoć dobio je, mislim, rezerve kartu, dolazi četvrtog. On će raditi laminat, ja sam vrata sinoć već dogovorio da se radi, ova sam na kupatilo završaje, samo treba još WC šulju. Sve je kupljeno, samo čovjek nešto se iskomplikovalo. Da, da postavi. Ima, znači, sestrama je dala gore krevet, isto trebamo da snesemo jedan dan dole. Kuhinju ima, isto da sad se zez, dođe njom će pomoć, znaš. Pa tako da će biti tu, znači osnovna sredstva ćeš i laminat. To dobijaš sad odmah, kad on bude. E sad, njemu je potrebna veš mašina, frižider, ono što je odbar osnovno. Neka peć,
TV, nebitno, ja sam običao TV o sebe i stolić jedan da može gledat. Mm-hmm. Mada još ono ima ni neku moramo mantinu naći, pa nešto, neku fati dva, tri kanala. Bolje išta nego ništa. Naravno. A sad, ovo ostalo, znači, ja sam rekao samo da mora da budeš pametan. Da. Znao, što se tiče, nemoj da zloupotrijebiš, narod je dobar, narod će ti pomoć. Da. Ima i čupa je dobar, stvarno se tiče čupe, sa njima je non stop. Da, i ja kada sam zvala danas, bio je Jasmin naš kod Čube, radio nešto, pomagao, onako pokazao se već kao vrijedan, samo je to onako da ispadne sve super, njemu ništa neće zapravo faliti. Pogotovo kod Zajra svade, kod mene sestre izjede, stvarno ništa su moji, ali zajte. Ovo nema. Oni gledaju gdje god, znači, bude kakva pomoć, oni lete i pomažu, još ovo je nekako drago, znaš kako im bište, to je bilo brzo. Da. Mislim, oni dolazi jedan dan, sa mnom dolazi ovdje pregleda, on kaže meni, ukao, neće gledati, meni paši. Nema tako, idemo pa smo pregledali. On kaže, ja sutra odmah bi došao. Eto, ako dođe, nije problem, mada nije još sređeno sve to. Nema sad, da sam tražio majstra za laminat, nema. Ne, sad nemaš nikoga, znači, ja srećavo mi je rođak, pa je postavljio vratama ovi kupatilu. Mogu znači, mislim, postavili smo samo žistu šira, bojler smo uzeli nov, sve znači kupljeno, samo WC šulje, da sklopi malo iskomplikovalo, nešto ako WC šulje. A ovo ostalo, znači imat će uslove sve, samo da sluša. Jasmine, slušat ćeš, pretpostavljam, je li tako? Ja. A je li onako stvarno, zaista planiraš, želiš ostati ovdje? Ja. A sad ne samo da onako, malo i od dalje. A ovdje si zauvijek. Zauvijek? Boga mi je onako vlasnik te ne ograničava. Sviđam si mjesto i priroda i sve jako i volim. A ovdje imaš dosta zemlje, oni ti ne brane da obrađuješ. Pa ne brane, tako da možeš i to. Gaza da mogu. Da. Rekom čak da mogu i ovce, ovce, koza, ali nema sad uslova, neću tu. Znači, možeš raditi što hoćeš, izvinite prekida. Da. Možeš raditi što hoćeš, znači, ovdje, samo znači nemoj, što rekao, smeće na glavac. A ti sebi si, napravi sebi štalica sa njim rakom. Me kaže, imam vodu dvije koze da nabavi, ili ovce, ili nešto. Znači, crijep ima, grođe, ćemo neki sad kad zove duđa ko hoće. Napravit ćemo nešto, dva, znači sebi, samo ako hoćeš za sebe. Da. Ja. Da imaš da budeš pravi domaćin, Jasmine. Ja. Prava domaćinska kuća da bude. A ja, evo imaš psa. Od nečeg se mora krenuti, ili tako, ili tvoj pas izgleda, dovezao sa sobom ili je ovdje. A došao za mnom. Aha. Ići. Srebrenica, oni neće ukrati. Aj, Srebrenik. Neka. A svi ti želimo dobrodošlicu, Jasmine. Hvala. Kud ćeš bolji dokaz, znači, životinje, to, koliko on tebe voli, mora da si dobar vlasnik. Da je. Sada, Jasmine, dok nešto ne zaradiš i to, je li onako imaš šta da jedeš i to fali? Pa ima to komšije tamo, on meni zna se da jedem to sve. Sve kod Čupe? Ma ja. Pa svaka mu čast. E sad moram ići Maksus da ga pozdravim po selam, vidiš ti ovog našeg Čupe, mašala. Dok ti ne kreneš sa poslom da, evo, u toku je, tražimo, upućen sitivik je, ja, tu smo mi malo angažovali, ja i Čupo, on je dobro trebao kod Bekvića da počne, da, pa da. Malo podaleko, mislim, da. Ako ne bude, ide i tu. Naravno. Mislim, njemu, znači, držimo ga, reći, Bekvić je svaka čast, on je od Mareku da duđe, da. Tako mi je Vedra rekao. Jeste. E sad, mi smo čuli poljove tode, da treba blizimo nekak kilometar možda. Da. S biciklom bi mogo, nebitno koje je godišnje doba, može doći s biciklom, nijemo da leta. Tako. Evo, Jasmine, sad smo baš komentarisali, ako Bog, ja ti ovdje počinješ novi život, život iznova. A moram da te pitam, onako, ne znam da li želiš podijeliti sa nama, kakav ti je život do sada bio, kakav si život vodio, gdje si odrastao, s kim, koga imaš i tako? A ja trenujem, to sad ne ja nikog. Odrastao sam u domu bez roditelja. Bio sam i kod čovjeka, usvojio me, eto. Tamo je bilo problema, pa sam otišao od njega. Eto. Nije bilo to, jeli? Ma ja. Kada sam mogu izdržati više od čarnje. Kada si otišao? Od kada živiš sam? Od ima više od 5 godina. Znači prije 18. Ma ja kad sam 20, kad sam napunio 18 godina, onda sam sam. Uh-huh. Od 18. godine znači sam živiš. Ma ja. Onako iznajmiš stan, ili tako? Ma ja, odražio pod kiriju našao tu, ja to nisam imao niđe drugdje. I lupo mi cijenu koja ne vrijedi toliko para. Pa dobro, ono, svako ima pravo svoje da cijeni, ali eto, žao mi je što nisi uspio do duše, hajde te, to je sad gotova priča, evo sada, hvala Bogu, ovdje nećeš davati 10 centi ni za što. Povest.
To je super. Imaš tamo... 180 maraka kirija, ali nema ni kuhinje, nema ništa. Ima samo WC. I to na paleti se kupaš. I to ti ustoji mala prostorica i kuhinjica malo. Pa ti si se baš patio. I to nije bilo tepiha, ni sve pločice. Nisi imao ništa, apsolutno plaćao toliko. Pa imao sam već mašine, imao sve, ali ne vrijedi, ne vrijedi toliko, nego bilo fatale tamo. Da? I bilo promaha sa svih strana, propuh. Nije bilo izolacije dobre. I tako da zima kad uđe, dok ložiš vatru, gotovo je čim naložiš. Čim onaj prestane složit, isto ko da nisi, da. Nikad ne loži. Koliko si dugo živio u tom smještaju? Ma više, možda 4-5 godina. Znači od početka si tu živio? Ma ja. Jesi uvijek uspjevao da zaradiš za... Ma ja sam po firmama i prodavao stvarčice i bio i za dnevnice radio, svašta. Tamo te poznaju u Visokom i mi smo... Ma ja. Da, dobili informaciju u kafićima, si tamo u Visokom poznat, prodavao si, dali neke čokoladice nešto, jeli? Ma ja. Nešto si prodavao, kažu ja. Kao vrijedan momak, uvijek se trudio da sam zaradi svoj dinar, svoju marku. Jes, to jest tako. Eto Jasmine, ja ti zaista želim mnogo sreće ovdje, da ovo postane tvoj baš pravi dom. Vjerujem da vlasnici će ti biti kao zamjenski roditelji, baš što se tiče da će ti ovako materijalno pružiti onako koliko mogu, s tim da naravno mi želimo da ti i vas zasjevo samostalan već 5 godina, tako da ti tu možeš i sam ako Bog da dok ne kreneš zarađivati, ja nadam se da ćeš uskoro i tu, mi smo ti ostali ovdje svi na raspolaganju. Evo, ja mogu iskoristiti priliku da kažem našim gledalcima, ukoliko neko želi nekako nečim pomoći Jasminu, naravno da može da mu se javi. Evo, ne znam Jasmine, broj telefona svoj da kažeš. Evo, piš 060. Dobro Jasmine. 357. 357. 31. 31. 21. 21. Evo, imamo i broj telefona na koji možete kontaktirati Jasmina, da? A bio sam i u domu je tako. Da, u domu si odrastao. Ma ja. Bez roditelja ostao beba. Malo kad sam bio. Ne poznaješ ih, Jasmina. Ma jok. Navod sam se mat naka javila, pa sam baš sanjio malo da vidi to ili nije mati, pa mislio socijalno, ma kaže socijalno nije to tvoja mat svrata i... Jeste li radili neku analizu da im kajte? Ništa, to ništa. Neće ona. Ili nije para ili... To se plaća, ja? Ma je. A da li je i dalje ona sa tobom u kontaktu? Ba piše ovako pomalo, ali ja to jednostavno ona ne zamišljam. Mislim ono da znam da li je to 100% mati moja. Nisi siguran, pa zato nekako. Ne mogu reći sad da mi je mati 100%. Pa je li se nekada trudila da se vratiš kod nje ili... Onako samo se raspituje kako si o tvom životu, kako živiš i tako. Ma ja malo smo, išao sam Bihać sam to da vidim, pa sam je vidio. Eto. Znači ona je iz Bihaća. Ma ja, ali ne znam 100% da li je mati. Da, naravno, da, naravno, razumijem te. Eto. A šta ćemo ako sam do sada, mogu i sad, a ja? Ja ti želim mnogo sreće u ovom tvom novom domu, u ovoj kući, da ti bude hajir liberi četli, da nam budeš pravi domaćin, onako pravi čovjek, kakvi su ovdje svi kod nas, pravi ljudine. Da ti ovako nekada nekom, kao što naprijed danas naš Čupo, Mike, naš Zahir, pomogne nekad nekome, a ja ne sumnjam da ćeš ti, ukoliko imaš dobru volju, uspjeti. Šta Jasmin sve naš može da dosegne, zvijezde nema, nebo je granica Jasmine. Samo vjeruj u sebe i onako budi čovjek, budi insan, a mi ostali vas da ćemo biti tu za tebe i za one naravno koji se nađu u potrebi ili koji zatrebaju našu pomoć, pa makar sa savjetom ljudi. Makar sa savjetom, sa lijepim riječima podrške, možete se javiti, ohrabriti našeg Jasmina i naravno, onako, mi smo na svemu, na svakoj riječima, na svemu smo vam veoma zahvalni. Evo, ja sam znala još onda, onako, da je to nevjerovatna stvar, velika priča, veliki događaj što se mene tiče, čovjek poklanja nekome kuću na korištenje bez ikakvih uslova. Ljudi moji, to se i desilo, meni je mnogo drago i zaista Jasminu je bio potreban ovaj početak. Onako, kao Feniks sada Jasmine, da nam se iz pepela digneš i... Ako Bog da. Ako Bog da, inšala. Želim ti mnogo sreće. Hvala ti. I
Nemoj šta zamjeriti. Pa neće. Svako da. Dobro ti želim, vjeruj mi. Okej, okay, ja te. Čujemo se i vidimo Ajde, se. Ajde, vidimo se. Prijatno. Prijatno. Dragi naši, eto. Jesmo li mi svjedoci vas da pozitivnim pričicama? Drago mi da jesmo, nadam se da vam je ova bila zanimljiva, da možda su i suze radosnice pali, je li tako? Nema veze, nema potrebe da iskrivate i hvala vam što ste uz nas, što nam vjerujete, što nam pružate podršku, a mi idemo dalje, ja moram ići da pozdravim onu veliku ljudinu čupu. Allah imanet, veliki pozdrav i svako dobro želim i šaljem.